Dragi gledoci Zvezda TV, dobrodošli u novo izdanje emisije Tema dana. Danas se svodimo na jedno predivno putovanje jednim jako lepim povodom. Crveno-belo veče prvi put je održano u Švajcarskoj s obzirom na činjenicu da naravno i tamo ima mnogo zvezdaša i da i tamo postoji klub naših navijača. Ovo predivno veče ulepšile su legende naše kluba Vladimira Petrović Pižun, Dragiša Binić i Boško Đurovski, a kako je sve to izgledalo vi ćete pogledati u minutima koji slede. Velika mi je čast da ovako pred ovoliko veliko društvo i svih zvezdaša, ja mislim da nema nijedan da nije zvezdaš. Tako da, da je ovo jedinstvena prilika da vas sve pozdravimo, a isto u ime predsjednika Toze Mijelovića koji je hteo da dođe, ali čovjek stvarno ima puno posla i putova je i u Englesku i u klubu, ima dosta obaveza, kovi karate i svega. On se izvinjava što nije došao i puno sve pozdravlja. Mislim da ovo što ste napravili, ovo što je ovo prvo večer, meni je drago i mojim kolegama, da smo došli baš ovde za ovo prvo večer, za ovaj prvi sastanak koji ste napravili, da budemo zajedno sa vama. Mislim da ovo i zaslužujete, jer stvarno ovakav ambijent malo ko je napravio od ovih klubova koji su napravili. Tako da vam ja čestitam. I želim vam da svake godine ovo ponavljate, a možemo i da proširimo ovo naše druženje sa veteranima. Mi više i ne igramo, ali dolazimo sa njima. Igraju drugi veterani, mlađi. Tako da možemo uz ovako neko veče, kada proslavljate iduće godine, da odigraju i veterani jednu sa vama, čak možemo i utakmicu sa našim ljudima koji ovde žive. U stvari sa našim zvezdašima. Nadam čestitam na izboru i muzike. Muzika je izvanredna i nadam se da ćemo večeras svi zajedno pevati i ja ću neku pesmu naručiti ako muzika bude htjela da peva. Bravo, bravo!
Evo sad ovog mnogo mlađeg kolegu Boška, on lepo govori, sad će još lepše govoriti. Nadam se da ste uživali sa nama i u ovom izdanju emisije Tema dana. Ostanite uz kanal Zvezda TV-a jer već od ponedeljka vam donosimo nove teme dana. Naravno, svakog dana smo tu sa novim vestima iz crveno-bele porodice.